Sad. Ljudi, izvinjavam se što se ovako javljam, rano je jutro, nisam se još umio, stavio sam kapuljaču, na planini sam, na vikendici, ali morao sam da vam se javim što pre sa ovim ekskluzivnim informacijama, jer ovaj Ironman trenutno je u prodaji na kioscima, na trafikama, i to samo na trafikama koji se zovu Moj kiosk iz nekog razloga, tako da požurite, nađite ga, jer ne znam koliko će još dugo biti u prodaji, mislim da nedelju dve dana samo, a već je neko vreme tu, tako što pre sam morao video da izbacim da vam se ovo ne proda. Pogledajte ljudi koliko je ovo dobro, samo 200 dinara, znači 199 dinara dobijete sve ovo, ljudi, pogledajte pozadi šta ima, sve ovo, ogromna ova kutija, samo 199 dinara, to morate da kupite, ljudi, od ovoga napravite glavu od Ironmana koja svetli. Znači, evo, sad ćemo da imamo šta se sve ovde dobija. Ovo je neki kao časopis, sad ćemo da imamo nije uputstvo za sklapanje, ne znam. Ovo, šta je ovo? Aha, ništa. Dobro. Evo šta dobijate, pogledajte. Pogledajte ovo. Šta je poster? Oh my god! Aj, ovo dobijate. Koliko dobro, trčite na trafiku, ljudi, odmah, znači ovo nemojte da propustite. Pogledajte šta je ovo. OMG, ne znam šta je ovo, je nešto... A, ovo je džinovski poster! OMG, pogledajte! Ne! Ideš! Samo 200 dinara, ljudi. Dobro, pogledajte ovo. Sad ću da vam pokažem. Znači, pogledajte ovo. Šta? Šta je ovo? A, uputstvo, ne, sve knjiga, enciklopedija o Ironmanu, sve to dobijete, znači neverovatno, šta je ovo, ovo je baterija, pošto svetli, znači kad sklopite njegovu glavu, njemu svetli iz očiju, ljudi, to je nešto nikad bolje, batteries included, ovde nema ništa više, samo glavuđa, i to je to. E sad, sigurno se pitate, zašto je cena samo 200 dinara, kako je to moguće, da nisu nešto pogrešeni, ne, nisu. Ovo je navlakuša, znači oni hoće da vas navuku, da vi kupite ovo zašto je toliko dojaja, zašto je toliko dobra cena, i da onda vam kažu da ćete da sklopite celog Ironmana figuru, ovoliko visoku, znači ogromnu, gde će da izdaju svakom broju ruku, prst, nogu, koleno, ovo ono, deo po deo, i vi to kupujete, ima 100 takvih delova ukupno. I svaki taj deo će da bude 1000 dinara, samo ovaj prvi je 200. Zato, ljudi, moramo mi da zajebemo njih, a ne oni nas. Da kupimo samo glavu i da prestanemo da kupamo. Znači, ne smete da se navučete, ljudi, morate da mi obećate. Inače ćete platiti ukupno 100.000 dinara ovog glupog Ironmana, koji je ceo i ogroman i nema nigde da vam stane. A glava lepo uklapa se na svaku policu i savršena je, i samo 200 dinara. Ljudi, slušajte me, trčite, kupite ovo. Nemojte više ni jedan deo da kupite. Ajde, ćao, vidimo se, lajkujte.